Evo ja časkam sa svojim gošćama. Pričamo o nastavku u gimnaziji Stevan Sremac, o jednom zanimljivom projektu Škola, mesto na kojem podržavamo mlade za zdrav životni stil. Šta to zapravo znači? Čućemo od profesorke Marine Milojević, ona je profesor fizičke kulture u gimnaziji, i od učenice Natalije Milošević. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, ovo je jedan projekat koji je podržala, čini mi se, Evropska unija. Više škola iz Niša učestvuje, među njima i gimnazija. Na koji način vi učestvujete? Pa ovako, Ministarstvo prosvete je pozvalo našu školu i na ovako lepu temu, ovako lep projekat, zanimljiva tema. Naravno da smo pristali. Projekat je međunarodni projekat između naše zemlje i Bugarske. Ono što smo mi do sada radili je jedna anketa koju su naši učenici u školi odradili. Uopšte, anketa se tiče zdravog života, naravno, sedenja, vežbanja. Tu anketu sam ja odradila sa svojim učenicima u školi. Druga faza tog rada našeg je da su školu posetili moje kolege sa fakulteta, sa DIF-a, sa profesori fizičkog, gde su oni imali zanimljiva pitanja za đake, da li vežbaju, kako dolaze u školu, kako uče, koji su položaji tela i mnoga druga pitanja. I prošle nedelje smo imali gosta u svečanoj sali u našoj školi. Je bilo jedno zanimljivo predavanje, zdrava ishrana. Naš gost je bio doktor Saša Plećević, poznati kao doktor Phil Good. Deci je baš bilo zanimljivo. Radilo se o... On je naravno pričao o zdravoj ishrani, zdravoj hrani. Znao je baš na slikovit način da pokaže koliko je kad se pije Coca-Cola, kad se jede čips, koliko je to šećera, koliko je to nezdravo i tako neke stvari. Deci je bilo zanimljivo. I imali smo koleginicu, moju koleginicu, profesorku fizičku, koja je na jedan svoj kratak način pokazivala vežbe i davala savete našim đacima. Onaj sledeći korak i jedan završni korak je naše putovanje u Ćustendil. A pre nego što mi čujemo nešto o tom putovanju u Ćustendilu, ja predlažem da pogledamo kakve su medalje osvojili učenici mlekarske škole u Pirotu, pa bih zamolila kolege da puste taj prilog, pa ćemo onda nastaviti razgovor. Proizvodi mlekarske škole dr. Obren Pejić dobili su visoke ocene na takmičenju u kvalitetu prehrambenih proizvoda održanom u Novom Sadu. U kategoriji mlečnih proizvoda, sireva i sladoleda dodeljene su im 4 medalje, 2 velike zlatne i 2 zlatne. Ovo takmičenje je uvertira u ovogodišnji 88. Međunarodni poljoprivredni sajam. Nagrade bi trebalo da im budu uručene na završnoj manifestaciji u septembru. Proizvodi iz cele Srbije, celog regiona, iz celog sveta, bilo je preko 200 proizvoda u konkurenciji. Mlekarska škola je učestvovala sa 4 proizvoda. To su pirotski kravlji kačkavalj sa oznakom geografskog porekla, pirotski kačkavalj mešanac, beli sir od kozijeg mleka i beli sir od ovčijeg mleka. Naš pirotski kačkavalj od kravljeg mleka sa oznakom geografskog porekla je dobio maksimalnih 100 bodova. Beli sir od kozijeg mleka je takođe dobio veliku zlatnu medalju sa 96 bodova, dok su ova druga dva proizvoda takođe visoko rangirana sa zlatnom medaljom. U novoj školskoj godini đaci će moći da upišu jedno od 3 odeljenja mlekarske škole. Pored pekara, mesara, prerađivača mleka i operatera u prehrambenoj industriji, mlekarska škola ima i novi obrazovni profil, prehrambeni tehničar, kojim je predviđeno školovanje đaka po dualnom modelu. O dualnom modelu zaista priča se kao, da kažemo, modelu obrazovanja budućnosti. Mada mi već i radimo po tom modelu, s obzirom da imamo 18 socijalnih partnera za ovu godinu, gde su naši đaci radili praktičnu nastavu, ali dualni model, ajde da kažemo, đaci sad imate priliku i da zarade. Ono što su konkretno za ciljna grupa u Pirotu, to su 2 poslastičare i 1 pekara, gde će naši učenici moći da rade, zarade i da dokažu svoje znanje, pored, naravno, znanja koje će dobiti
dobiti teoretskih nastava kroz vežbi, kroz praksu u školi. Dualnu nastavu pohađaće 7 đaka ovog odeljenja, dok će 23 učiti po klasičnom modelu. Za ostale obrazovne profile predviđen je upis po 15 učenika, a oni će biti raspoređeni u 2 odeljenja. Eto, čuli smo prilog kolega iz Pirota, a mi nastavljamo naš razgovor. Dakle, putuje se za Ćustendil, tako? Da, od 17. do 20. 15 učenika iz našeg grada, odnosno 5 učenika naše gimnazije Stevan Sremac i ja, profesorka sa njima. Na predlog naše direktorke i po dogovoru u školi, mi smo izabrali ove naše 5 učenice koje su ove godine osvojile prva mesta na republičkim takmičenjima iz istorije, iz srpskog jezika, uspešne su i u muzici, na svim poljima. A ono što sam htjela da kažem, da smo htjeli da u ovu temu uključimo i njih, da malo pričaju i steknemo neka znanja o zdravom životu, vežbanju i tako. Učenica, jedna od učenica koja putuje je Natalija, koja je sa nama u studiju. Prvo mesto si osvojila na kom takmičenju? Na republičkom takmičenju iz istorije ove godine. Još 2 drugarice koje idu sa mnom su isto bile prvo mesto. To su Saška Dejanović i Kristina Stanković. Saška je moje godište, odnosno prva godina gimnazije, a Kristina je druga godina. Hoće biti jedno lepo iskustvo za vas, je li tako? Pa hoće, sigurno će nam značiti u daljem životu. Steći ćemo možda i neke nove prijatelje, onda jedno više putovanje, neka nova znanja o tom zdravom životu, da dodamo još nešto što nismo znali, da, ne znam, naučimo neke nove vežbe, da se družimo, to je izuzetno važno sad u ovom trenutku. Profesorka, šta još sledi u ovom projektu? Biće nekih, pretpostavljam, radionica, treninga, svašta nešto. Šta će se raditi tamo? Imate informacije? Ja baš iskreno čekala. Ima još vremena do putovanja, ali pretpostavljam da ćemo dobiti neke rezultate svih ovih anketa, neki opšti presek nekog stanja i uopšte kako naša deca razmišljaju, kako sede, da li su zdravi, sve ono što smo kroz te ankete radili. Naravno, bit će kolega i deca iz Bugarske, pa ćemo se sa njima i družiti i sigurno dobiti dosta korisnih informacija. Iskreno, 4 dana je biti tu, puno vremena za druženje i za rad. I za zdrave stilove života. I za zdrave stilove života i za vežbanje, naravno, uvek treba vežbati i uvek, i naravno i mi po dolasku ćemo moći da prenesemo sva ta znanja, iskustva. Svim ostalim učenicima. Svim ostalim učenicima i tako. Moram da kažem da smo mi škola i naši đaci vole sport i uključeni su sva naša sportska takmičenja. I da ja sad ne pričam koliko smo uspešni i imamo 2 svetska prvenstva, jedini u ovom gradu. Zašto ne pričate, pa treba da čujemo to? Pa dobro, ne znam koliko znate, ali jedina smo gimnazija u Nišu koja ima 2 svetska prvenstva, 2020. godine rukometašice su bile u Portugalu 2. na svetskom prvenstvu školskom, 2010. i 2015. su košarkaši bili u Limožu, 6. takođe svetsko prvenstvo. Ja sam bila sa njima, ponosna sam na njih i puno, puno uspeha kako iz drugih predmeta, tako i sporta. I eto, stvarno sam ponosna na sve te učenike, oni vole sport, malo nas je poremetila cijela ova situacija oko korone i ovaj način rada, kombinovani rad. To je teško za sport, za fizičko vaspitanje. Jeste, ali moram da vam kažem ovo, da smo mi nastavu online baš lepo organizovali, da su učenici to i časove fizičko prihvatili. Možda smo malo više trebali u tom periodu da vežbamo, ali znate kako je kad se čas drži od kuće, svi imamo neki problem, imamo sestru, braću, porodicu tu, ali smo zato iskoristili to vreme da obradimo malo više teoriju
i da se zabavimo zdravom ishranom, načinom vežbanja, vežbanje u kućnim uslovima, trčanje, tako da je bilo stvarno lepih radova, a ja sam se u jednom trenutku i našalila, zavolit ću ovaj način rada od kuće i tako. Ali eto, iako smo sedeli pored računara i deca i ja, stvarno smo iskoristili taj period, a evo sad je ova nastavak, ova jedna lepa tema i dalji radi. Kako je Natali delovala ta nastava na daljinu iz fizičkog? Pa, konkretno, to su uglavnom bile prezentacije, što je s jedne strane bilo i dobro, jer učili smo nešto novo, saznali smo neke nove informacije o raznim sportovima, o nekom načinu života koji je zdravi, i s jedne strane je malo bilo i nezgodno, jer opet fizičko je fizičko i to ne može baš na taj način da se radi, ali uspjeli smo, eto. Ja se nadam da će sljedeće godine biti pravo fizičko u školi i tako. Jel nedostaje to da fizičko? Pa iskreno da, zato što ovako krenemo pa odemo, imamo jedan čas, dva časa dok smo u školi. Tu malo nešto igramo, neki sport, odbojku, košarku, ali onda nam fali to, ne znam, da budemo svi tu, celo odeljenje, da svi možemo stvarno da se skupimo, da imamo te neke zdrave navike u smislu bavljenja sportom, i to je to što fali, to druženje najviše. Jesi bila ti na tom predavanju koje... Jesam, bila sam. I kako su tvoji utisci? Pa ja sam uvek za to da se uvek sazna nešto novo, nešto što je korisno. Mislim, u principu to je stvarno bilo korisno i koristit će svakako. Svakako je uživanje slušati nekog iskusnog koji je obrazovan, koji daje dobre savete i koji zna u stvari da prenese na nas tu neku motivaciju da se mi zdravo hranimo, da se bavimo sportom. Koliko deca uopšte usvajaju takve preporuke? Pa usvajaju i mislim da se bave sportom, ali sad dolazimo do jedne tema, da li se dovoljno bave? Da li se dovoljno? Oni krenu, pa sad tu koliko je ta njihova motivacija i koliki je uticaj tog fizičkog vežbanja. Ja moram da kažem da oni u školi rade i da su aktivni, ali mi sa dva časa, posebno sada kada su časovi pola sata, to je stvarno nedovoljno. Tako da i oni i van škole, i da li su po nekim klubovima i da li se bave aktivno nekim sportom, moraju sami, moraju da budu aktivni. Ja znam da kažem, morate da vozite biciklu, morate pešice da dođete u školu, morate da uradite vežbe, rastezanje, istezanje, jačanje, te neke stvari koje stvarno vidi se puno gojazne dece, puno deformiteta, što je stvarno veliki problem. Ono što moja struka i moji profesori fizičkog traže, to je sigurno uvođenje 3 časa fizičkog još u osnovnoj školi od učiteljica, naravno i srednja škola, samo da ovo malo sa koronom prođe pa da se mi vratimo na neki normalniji malo radi u školi, makar i na 45 minuta časa. A pa možda čak i u nižim razredima osnovnih škola neki nastavnik fizičko pričalo se nešto, čini mi se malo o tome, možda bi to bilo korisno, jer su deca, najčešće taj mlađi uzrast je onako prikovan za računare, nažalost, retko su po terenima. Pa znate kako, uticaj i vežbanje je mnogo, naravno, bitno je u ovom uzrastu, ali u srednjoj školi moraju deca da budu aktivna, ali neka osnova je mnogo bitna i od prvog razreda osnovne škole i mnogo su bitni ti bazični sportovi, atletika, gimnastika, plivanje, jer deca moraju da nauče i da trče i neke osnovne stvari, i postoje određeni periodi kad deca to i usvajaju, kad neko dođe do srednje škole sa određenom kilažom da radi gimnastiku na spramama, to je već problem. A ono što stoji kod učiteljice su jedno vreme, ja sad iskreno ne znam tačno kako je stanje, da li su profesori fizičkog i prva 4 razreda, ali je bitno da budu profesori fizičkog, jer učiteljice imaju sve ostale predmete, a naravno da je važno i da imaju što veći
broj časova fizičkog. Očigledno da se vaši učenici dovoljno bave sportom s obzirom da imate takve zavidne rezultate. Pa bave se i nama dođu, mi smo u suštini dobra škola, interesantna za đake, interesantna za sportiste i moji kolege, profesor fizičkog i ja, njih motivišemo, motivišu ih i ostali kolege za ostala takmičenja, tako da mi ovako zajedničkim nekim snagama i radom dolazimo do dobrih rezultata. Ovo vam je samo dodatna neka aktivnost, ovaj projekat. Pa jeste, eto možemo da shvatimo kao neka nagrada za ove dobre đake koje su ove godine osvojili takmičenje, znači svake godine je još puno je dobrih đaka koji je i vrednih, a eto njih pet i ja ćemo ovog kraja školske godine biti u Bugarskoj, družiti se i naučiti nešto novo. I prenećeš svojim drugarima. Naravno. Dobro, lepo se provedite i želim vam da naučite što više, pa da prenesete i nama nešto o tim zdravim stilovima života. Hoćemo, hvala puno. Hvala vama na gostovanju. Eto, čuli smo nešto i o zdravim stilovima života, o uspesima gimnazije Stevan Sremac. A mi sada idemo na jedan prilog. 2 kilometra puta koji spaja Knez Selo i Malču biće urađen jula, najavila je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. Ona je zajedno sa predstavnicima opštine i direkcijom za izgradnju grada Niša obišla i radove u Studeničkoj ulici koji su pri samom kraju. Sotirovski kaže da počinju da se radi i ulice u naselju Brzi Prod, u opštini Niška Banja i opštini Medijana. Da pogledamo prilog.